Da, oni su, kaže se, su tražili veliku disciplinu, to jest da su navikli na nju sa bebekom, a da je tebi to dobro, bilo kao što ne, si rekao. Ba, nek pišu šta hoće i nek pričaju. I kako je bio rastanak, jel to, jesi ti doneo odluku ili... Da, ja sam doneo odluku, jer jednostavno sam ostao, možda više ne bi bio živ, možda sad ne pričao sa mnom. Znaš. Mi se uopšte nismo nešto narastali na neki ružan način, on mene pitao, znaš ti ko sam ja, ja sam njega pitao, znaš ti ko sam ja, on je rekao da se on zove Goran Bregović, ja sam rekao da se zove Mladen Vojić Štifo, ja rekao mu doviđenja i okrenuo leđa. No. Ali, eto, ti si izjavio da si ostavio faktički isti trag kao i bebek, iako je bilo kraće vreme, ali da je to... Nisam ja to nikada izjavio, to su izjavili muzički kritičari. Oni su izjavili? Da. To ja nisam nikada izjavio. Pa, pazi, logično je da naš, mislim, da se Goran morao svojski da potrudi da napravi i ponudi ljudima nešto novo ili drugačije, jer su ljudi već stekli navike, znaš kako je to. Ali eto imao je sreću, ako ništa ljepši sam od velika i malo bolje pjevam od njega. A šta ćemo sa Alenom? Ne bi ja o tome gospodinu pričao ništa, on je moj kolega, ali ništa više o njemu ne želim da mu poklonim ni minut pažnje svoje. Dobro, on je tvoj naslednik u dugmetu. Šta god da je. Da. Kratko vreme si bio i u Vatrenom poljupcu, jel tako? Kako je bila saradnja sa Milićem? Odlična, bila je jako pitka. Jako pitka. Kakav je Mića kao bos? Pa Mića u principu, znaš, nije čovjek koji traži autoritet, Mića je jako spontan i, Bože moj, samo nije baš neke pamet velike. A ti si kasnije i sarađivao sa Zeletom tako, u Jagodama, izdali ste sjajan album i ti si tu čak i bio autor. Pjesme za uvijek tvoje. Pa, mislim, ta pesma je obeležila faktički taj album. Pa jeste, oni nesretno nazvao taj album, naš Divlji konji, mislim, nekako konji su stvarno plemenite životinje, ja ih volim, ali znaš, nekako para to uši, Divlji konji, bolje da je bilo za uvijek tvoje.